Zavod. I da ti nije neka drama. Kako? I da ti nije neka drama. Pa ne mora čeo da pokaže se. Druga stvar koja mi prolazi kroz glavu je kad sam za crnim stolom, a ti na sofi, kako jednom drugom nađemo pogled i kako se svako malo pogleda. To mi je milion puta prošlo kroz glavu. Kad ti ispustiš naočare pa mi se osmiješ i to. To mi je baš neko vrlo slatko. Tamo ti da šeće. Znaš zašto ne volim da sam zbunjen? Šta? Šta? Ne volim kad sam ovako zbunjen. Isto vrijeme hoću da budeš tu ceo život, a s druge strane bih da budem daleko od tebe, 5000 km. Dobro je da se ja ne pitam ništa. Ajde, pitaj se. Dobro je da nemaš 5000 km do kuće. Pa možeš brže da. Imam da jedna. Imam da jedna oko 4 i nešto.
nikad nisam sreo nekog sličnog tebi. U blizu. Znam sve o tebi, mogu da pročitam opet u drugoj strani, ne znam ništa. Sve. Kako možeš tako zdravstveno da voliš kao da imaš 12 godina? Si glupa kao dete u 3 godine. Sa nekim stvarima ne možeš da se igraš. Znaš šta hoće.